Kaže se da je vino piće bogova i inspiracija umetnika. Ali ako pitate Dragana, reći će vam da vino zaslužuje i više od toga. Sve sorte crvenog vina, pa čak i rozea. Sa rozeom sam probao. Sa belim vinom nisam pokušavao da slikam, ali crveno i rozej svakako sa njima može da se napravi slika. Ovo vino je koncentrovanije vino i vino koje je pre, boga mi, ima skoro godinu dana pripremljeno i ono je već oksidiralo i dobilo je tu boju korozije, da kažem. Više na tu stranu ide, ka to je brown, ovo je svežije vino. Gledano Draganovim očima, vino je paleta najlepših boja. Kada crvenkaste, bordo, ljubičaste i roze tonove pomeša sa svojim talentom, nastaje vinarel, pomalo čudesna tehnika slikanja vinom. Ovo je tehnika koja, ako je možemo nazvati tehnikom, u stvari najsličnija akvarelu. Tako da onaj ko ume da napravi akvarelu, on će umeti da slika i vino. Sama tehnika akvarela, kao i ovog vinarela, zahteva u stvari etapno slikanje. Nakon izvesnog perioda moramo sačekati, posebno kod slikanja vinom, da papir upije ovu boju, odnosno vino. Ovaj roze koristim za te, da kažem, poslednje tonove. Slikanje vinom datira još iz doba renesanse, a nagađa se da su čak stari Grci i Rimljani koristili vino kao boju. Ipak kod nas je vinarel gotovo nepoznata tehnika. Despotović je jedan od retkih slikara koji slikaju na ovaj način. Pre otprilike 5 godina tako sam napravio prve eksperimente, a razlog da počnem da razmišljam o ovoj tehnici je vinarija koju je brat osnovao. Dragan je diplomirao na Likovnoj akademiji u Sarajevu. U Srbiji je radio kao profesor istorije umetnosti, a u Holandiji kao višestruki umetnik. I došao je do zaključka da je vino boja u kojoj najviše može da uživa dok stvara. Ja ne znam zahvalniju boju od ove. Neke druge boje sigurno ne možete da probate. Ona je i ekološka i zdrava. Ta ideja moja da počnem da slikam vinom je privukla pažnju verovatno i zbog rezultata, a onda su ljudi došli na ideju, pa to je zanimljivo, može kao lep poklon da bude da naruče portret kad su videli koliko to može verno da se prikaže, portret nekog prijatelja u prigodnoj situaciji. U početku sam počeo da radim portrete meni dragih ljudi, rodbinu, prijatelje. Onda sam pronašao i motivski, znači da se vežem za ovu tehniku. Recimo, radio sam portret, odnosno sliku Veseli pijanica Franca Halsa, koja je samom temom, da kažem, vezana za ovu tehniku. Onda Šumanovićevu Pijanu lađu. Možda najlepša stvar u ovoj staroj, ali potpuno zaboravljenoj slikarskoj tehnici je to što boje na papiru posle određenog vremena neće ostati iste. Jer kako zri vino, tako zri i delo. U zavisnosti u stvari od i vrste papira, i vrste vina, i perioda kada je to slikano. Znači, što su duže, odnosno što su stariji, ta boja ide više ka toj sepiji, toj brown u stvari, jer vino oksidira vremenom i taj hemijski proces je nezaustavljiv. Je li to prednost ili mana za ovakvu vrstu umetnosti? Pre bih rekao da je mana u stvari, jer vremenom to na neki način sve više i više bledi ako se na adekvatan način ne čuva.
Znači mora zaista da se vodi računa o tome da ne bude direktno izloženo sunčevo, posebno sunčevoj svetlosti. U svetu vinarela pisano je pravilo da se u donjem kutku potpisuje godina berbe iz koje je slika nastala. Nepisano da se četkica ne pere, a višak boje se usnama skida.